Kako si podneo poraz i prilično je teško zato što eto pogodilo se da baš i Alba i Asvel budu ti timovi koje treba dobiti, a da se nije desilo. Da, imali smo relativno dobar raspored. Svi su nadali neke pobjede, međutim nije to baš išlo kako smo zamislili, tako da teško padne koji svaki poraz, tako i ovaj protiv Albe. Šta bi možda izdvojio kao razlog, eto recimo videli smo i da se i protiv Baskonije i sada desilo da pokupe po 2-3 ofanzivna skoka u jednom napadu. Jeste, imali smo dosta problema sa ofanzivnim skokom tokom cele utakmice, dosta poena smo im dozvolili u tranziciji gde su oni u suštini najjači, tako da kao što si rekao, imali smo slične probleme kao protiv Baskonije. Čuli smo i Sferopulosa, bio je prilično glasan u slačionici, zbog čega je naročito bio ljut? Pa u suštini zbog toga što eto sad komentarišemo i mi, imali smo dogovor prije utakmice da obratimo pažnju neke stvari na koje nismo u suštini obratili, tako da normalno da će biti ljut, nije naravno očekivao poraz, niko ne voli da gubi, tako da očekivam. Pitali smo Javontea baš i za utakmicu s Partizanom, eto možda nije baš najbolje uvertira, ali on kaže očekuje pobedu, da, kakvi su? Da, spremit ćemo svakako za utakmicu, ovaj ritam takav da nema pretjerano vremena ni za slavlje, ni za neko tugovanje, tako da očekuje nas bitna utakmica, svi znamo što znači derbi, utakmica s Partizanom, treba dobro da se pripremimo za to i da se potrebimo na pobedu. Očekuješ li možda bude i drugačije ako budu i Nedović i Teodosić u punom pogonu? Svakako, nedostaje nam igrači generalno, imamo problema s tim povredama, tako da voleo bih naravno da su s nama. Hvala veliko.